Batan Bogićević, Archibald roman. Batane, čemu se radi u tvojom romanu? Mi smo čitali tvoju prethodnu knjigu, to su bile tvoja sećanja na život teohranitelja izbacivača u Parizu. Ovde si objavio kroz roman ono što nisi smeo u tvojoj autobiografiji. Sad ti kažem, ova knjiga je neka druga filozofija, druga poruka. Isti noćni život, iste razbijene glave, ali sa nekim kvalitetom, nekim dodatkom koji menja, na kraju menja ceo to knjige. Radi se o čoveku koji se budi tamo negdje sav krvav u nekoj pitkoj rupi, tamo negdje u prirodi, žestokom momku, poznatom momku iz grada, u gradu je poznat, kadan tip, koji se budi i ničega se ne sjeća. Ništa ne zna ni kako ga je doveo, koga je doveo, koga je ispred bio i zašto ga je ostavio. Go. Potpuno go. Potpuno go, uništen. I vidi oko sebe izrovanu zemlju, vidi da u nekoj pitkoj rupi, shvata da ga neko doveo tu, da ga ukanta i da nije tu uradio. I sad ga vidi zašto nije uradio, ali osjeća i boji se da ga ti sad što su to uradili, da se ne vrate. Da ga dovrši. Da ga dovrši. I zna da odatle instinktivno i ovako mora da pobegne. I polako se vuče, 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 dolazi neko poljskog puta, gubi svest i tako. Onda se budi, vidi neku devojčicu iza njegove glave i mala gleda ga, nesreće pogleda i kaže, mama, on je budan. Tu su galerije likova, pojavljaju se neki tvoj prijatelj, legionar. Šta se s njim desilo? Pa sad je legionar, jedan malo od opasnih momaka. Taj legionar je dva puta s njegovim legionarima, Turcima, oslobodio, ne znam da li ti znaš, da si upoznao sa nekim Stivom i Sulakom. Da. Oslobodio ih je dva puta iz voza sa vezane žandarme koji su ih sprovodili. Dva puta je to uradio i oni su, dok su razbijali žutare, ulagali u brodove, u fabrike, u stanove, tako dalje. I sad, rekli su mu da pokupite pare i davali nekim našim Srbima da oni ili čuvaju ili kupuju neke stvari. Sad treba ta lova sve da se vrati, da se pokupi. Pošto su oni međuvremenu ubijeni, on je trebao to uraditi. Ali su mu Francuzi, iako je bio 15 godina u Legiji, zabranili više boravak ovdje. On je došao ovdje, ni ovdje nije mogao. I kaže meni, dede, idemo, Batan. Pa čekaj, imam djecu, djecu ću Bogu. Kaže, idemo svi, imamo mnogo para. Samo kaže, idemo u Španiju da podajem jedan brod i ne znam gdje još vrati. Ali pošto dvojica od tih naših ljudi zaboravili da su uzeli pare, oni ih lepo nađu obešene, jel te? I kaže, koju misliš da bi idemo? Samo idem sad se radi u Španiji. Ja kako idem ja na planinu sa klincima, umeđu ti ćeš doći, mjesec dana dođe. Ja kažem u Brazil. Što u Brazil? Preko pričao mi jedan slikar tamo išao u Brazil, tamo neki nemaju naši, rekao neki, šta ja znam, zemljaci, imaju tamo neke farme, krave, ono, i da ne bi neko drugi došao, neki sam stranđer, da bi se ne bi tamo ubacio komšiluk, pomažu našim ljudima koji će da se instaliraju administrativno i savjetima i tako dalje. Kaže, važi, ima neko drugo legionara tamo, kaže, u Brazilu, bio sam u Ligi, idem tamo, ja kažem, pazi, Dragane, nemoj slučajno da ti vide lovu u žepu. Nemoj slučajno da znaju, kaže, ba ide, brate, ja sam bio u Ligi, pa ne piše tebi budalo na glavi da si bio u Ligi. Nemoj slučajno to da uradiš, nemoj molija, mnogo je bio da nemoj molija to da uradiš, kaže, dobro. Ode onda, ode na planinu. I sad vidim, dođem s planine, posle mi raznicu, puno pozdrav, onda ništa. A ja mu kažem tamo rekao sirotinja, da mu ubijaju sve dana, napadnu po pet autobusa, napadnu 10 bilji, policije sam su isto vreme. Ti ne znaš šta je Brazil, ne opasni znaš. Makar, ništa. Pođi 10 dana, 15 dana, mjesec dana, dva mjeseca. Ali sad ne mogu brata da mu nikako da mu dobijem. Mlađeg brata. Niko ne zna da mu je brat. Buje bo te, šta? Tri mjeseca, šta je ovo? Kad jedan kaže, batem, eno mu ga brat u jednom kafe, ajde sam, ajde. Gdje si steo, gdje šta, šta je Bog, pa šta da mi ne znaš, pa nemam pojma. Kaže, njegov mi ubijen i zapaljen. Sad te mislim preko ambasade da ga idem u Brazil, da ga eto kako je završio čovjek. To se stvarno desilo, to nije samo u roman. Pričati ozbiljnu stvar, samo što sam ja to stavio u kontekst, sam stavio u roman. To je jedna od istinite stvari, eto kako je završio čovjek. A ti si znao Stiva i Sulaka? Znao sam. Ko su oni bili? Oni su jedno vreme bili kriminalci, džentlmeni, obijali su
juvelirnice, nisu upotrebljavali silu, onda su postali najveći neprijatelji Francuske, uhvaćeni su, jedan drugog su oslobađali i na kraju su obojica ubijeni. Nije, ovaj Sulak je skočio gore iz zatvora, skočio gore, sve to se na beton i puko ko žaba, a ovo ga ubiju, ali ga ubiju. Nisu oni hapsili. Stiva su ubili kad je pokušao helikopterom da izbavi Sulaka iz zatvora. Nije, ma jo, oni su njega ubili na aerodromu. I to kako se došla ekipa. On se okrenuo, ubio ga kao on. Sad, imaš tamo policija, ako im ti dosađuješ mnogo si im dosad, oni te ubiju. I onda kažu ti si napravio pokret i ono, to je stara stvar. Nema suđenja, odmah te ubije na licu me. Ne smiješ mnogo da imaju mnogo problema sa tobom. Jer Sulak imao jednog generala, Francuza u penziji. On je snimao nekoliko filmova, znaš li to? Ja sam njega gledao u filmovi. Steve je igrao sa Belmondom u filmu Profesionalac, jer dok je cela Francuska tražila Steve-a, Steve je finansirao snimanje filma da on kao policajac hapsi Belmonda. Znaš li šta on radi? Njega uhapse, na primjer. On išao sa Šašanjem jedno vreme, ali to pre to je bila. I sad on upade u stanu, on čuva to, neko ne bi našao da, ne šta znam, jer ćemo mu se davali talice, davali mu lovu. Tako se muo po Šanze vizije, kada god je Šanze vizije, možeš njega da vidiš njegova ta grupa u Dragstoru. I ali imao to generala koji ga stalno izlačio. Ali on, dok ovaj general ne dođe, on u onoj policijskoj stanici sve polomi. Sve izlomi, polomi sve, to je kao bač atomska bomba. E sad, imao je toga frajera i toga tamo spašavalo. On je u posljednje vreme sa tim, ali radili su one zlatarske radnje žutare na industrijski način. Znaš ono? Kako? Napadnu dve u istom danu, u istom gradu. Pazi, onda je to malo i moglo. Ne može sad, imaju takav uređaj, bok je tvoj, ne može, više to niko ne radi. Onda je moglo. Uzeli su ogromnu lovu. I ja jednom s mojim prijateljem idemo mi na boks u sali Kubertena. Ali već počelo, već smo zakasnili, mi trčimo. Trčimo i on ide, a on ide od sale prema nama. Ja, kod gdje ćeš to? Pa te, kažem, ne, oni mogu ne reći. Ma ne, hajde, rekao, a bile dva svjetska šampionata. Pazi, isto već. Pa hajde, rekao mi ne. Dve borbe za titulu svjetskog prvaka. Da, bombe. I ajde, ajde, neće i neće čovjek. A znam kak je on malo to druga budala. I ode on. I ja u mojoj glavi pomislim, rekao, Bog, tipa, kako se onako smanjio. Manji od mene, bio već od mene, manji. Ja to pomislim. I mi krećemo prema sali i ovaj moj ortak meni kaže, kaže, Bog, ti je tvoj kako onako mali, zamisli. Da li je to, valjda, osjećao, da li je to osjećao da, u stvari, osjećao on da su ga nagazili, da će da bude gadno. I, ali kako čovjek, da može čovjek da se smanji kad je oko ono, kod onim psihološkim pritiskom, znaš ono, permanentnim, jakim. Malo mire, ono došao ovoliki. Pazi, ja pomislio, a ovaj mi kaže... Da je manji od tebe. Zamisli, a ovaj mi kaže kako se neko smanjio. A ja rekao kako neko mali, manji od mene. Da li se uplašio šta će biti s njim? Nemam pojma. E, poslije možda, ne mogu da kažem tačno, ali možda 15 dana je prošao, on ubio ga na aerodromu. A ovaj njegov Sulak potplati dvojicu zamjenika direktora, koji su dobili po 20 godina. Potplatnik da pobegne. I sa slučajno, sve su mu rekli kako ide, kuda, koji hodnik, ključe, ključe. I slučajno, čuvar koji nije trebao tu da se nađe, vidi ga, uzmu, i onaj skočio dozgo, ali skoči na beton. I umre i on, pogine i on. Eto, tako se završilo. Koliko su ostavili para, dijamanata za sobom? Love, mnogo. Meni je Dragan rekao, Batene, 6 života da imamo, ne možemo, sam potrašao, njegov samo, tako što su oni njemu dali. A kaže, ovo moram matorom da dam Sulakom čalu, pa on tamo treba da podeli drugim. Stivi su vas udeli našim Srbima, Jugoslovenima, nemilice da im čuvaju to bogatstvo. I mnogi su nestali. Da. Ali su i ubijeni. Pazi. Oni su njima davali lovu nekima da čuvaju, a nekima da ulažu. E sad, kad treba ta lova da se vrati, da se pokupi, jer su oni ubijeni, neki su zaboravili, jel te, neki su vratili, neki su prodali one afere, da im vrati lovi i da uzmu njihov tal. Ali neki su bili, jel te, zaboravni. E ti koji su bili zaboravni, više nisu živi. Eto tako. Neki su pobegli u Beograd. Nemam pojma, moguće. Moguće. Šta si ti imao sa Stivom i Sulakom? Ja sam se sa Stivom viđao po restoranima.
onda sam se vidio, on imao, on jedno vrijeme, možda jedno 5 godina, pazi, 5 godina on je čuo, bio je hranitelj jednom šiptaru, Bruno, ne znam kako se zove pravo ime, ti se ga zove kao Bruno, koji je bio veliki kockar, bio je šef, ali banac, ja ga stavno kritiko, što rekao, jebote, jebote, kako da se postoje kumpli, pa što te se ljutio, nema se mješa, što se ti mješa, preko što, meni je žao, što se ti tu cijelu noć sedi njemu iza leđa i on igra samo s Turcima, s njegovim Albancima, s Belgijancima, Kninski palac. To je godinama radio on i neki Radić, neki, pominje ga ovaj Bokan, ovaj režiser, bio poginuo u ratu, taj, kako se zvao, Bora Radić. On je bio. I sad on je Sarajeva bio. Da, bombe, bio je Sarajevski arka. Tako je. I on ga uzme i sa, i onda su bili u tandemu. Tog še sad taj šigar poginuo u igra i pao srčani udar. E, to mu je radio, to mu je, to, u toj službi njegov bio ovaj Steve i tu je malo meni gubio na ugled, ali to je bio jedno pasaž, znaš. E, poslije smo se oni poslije razdvojili, ja sam tom Brunu rizikovao 2 puta život zbog tog Bruna. Zašto? I trebao sam dio neku veliku da je obećao, međutim poslije. On je dolazio jednu onu ilegalnu kockarnicu, a to na Barbesu. A na Barbesu, ja mislim da je opasnije nego, nego u Kalkuti. I uđe, to su 2 brata, žica država. I ja, ja sam tada radio kod onoga Pantelića, golmana iz Vojvodine, imao neki Ilija Pantelić, ovaj tako je da bome. I taj šitar je bio ugleđen tip Lisica. I on kaže ovom ortaku, Slobu, Perišić, kaže, kako, Slobu, zašto me ne poznaš svi, gospodinu, ja stojim on, kaže, to je batan, ono, da, batan. I kaže, ajde, Slobu, da išao pička s tomu, kaže njemu, odu tamo, iza šanka. I Slobu kaže, Batović, ćeš ideš sa Brunom na jedno mjesto, ja ne znam gdje idem. Da kažem, ajde. Mi u kole, on vozio. I sad ja računam, ajde, ništa, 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 ništa. Idem u kole, odem u Barbes, ulazim u tu restoran. 2 brata, Alžirca. Njuške, ja se uplašio. I sad, iza šanka, uđeš iza šanka, onaj je otvoren poklopac, i sad ima dvije stepenice, i sad je... Kad smo sišli u stepenice, jebote Bog, sala ko 2 fudbalska igrališta. Ljudi iz Fellinijevih filmova. I on poče da se, ne znam čemu se radi, i vidim tamo u sredine, vidim dere se na jednog. I ona im odgovara, pa ja pričaju kako ti si jedno, peti ovaj ovome, pa ovo se pravda, ovo Arab. I on kaže meni, i on kaže meni, Batane, izvedi mi ga napolje. Pazi, sad izvedi da čoveka, ima 200 ljudi, izvedi mi ga napolje. I ja, a imao sam sako neki lep, i, a imao sam tu nož, otvoran, a nisam imao prišto. I ja, i ja, i kad prezi, ja ne mi rekao, odi ovam. On kaže, ne, što ja tebe ne poznam, odi ovam, rekao, i ja gotim ako iz ruku, i on izlazi. I kada se prostiram do stepenica, Bog ti ima 100 metara, Bog te vodi, ja oni gledaju i gledaju, sad kako ja držim ruku, sad ne mogu... Oni mi se da imaš pišta. Ne možeš da pusti, da. Ja držim, a ja sam utio nož, ovako, za onu, i to za oštricu. Sad oni gledaju, našto gledaju, sad, ja računam, ja sad on je tu, ako baš ne mogu, ja, mislim, tu je bilo dobro. I ja izadimo ga mi gore, kada ono jedan, izlazimo gore, kada je živac i gledaju, šta je, kaže, šta je bilo? Kaže, ono kaže, pa, pa kaže, imam neke, kaže, koji kaže, brat, kaže, ti meni praviš, koji dovodiš mi ljude odavde, Bruno, a znaju ga, tu ulazi kockar posao. Ti meni, kaže, praviš probleme, biš da ovaj nemoj, brat, ne, ne, ne. I sad, ba ne, kaže, samo da razgovorim. Mi sad ćemo isprat, počeo da priča, Bruno, ti si ovo, znaš, da si mi vamo, ono, tomu kockarne, sad šta je bilo, ono, ništa, pusti ga ovaj. Kaže, ne boj se, Bruno, ja ću ti vratiti to što se ima, ne boj se, ništa, čaj, daj mi malo vremena. Ode ovaj tamo. Ja kažem, Bruno, imaš ti to, kaže, nemam ništa. Jeba, te rekao, Bog. Ti mene vodiš, mislim, pa nisam rekao ništa. Ja kažem, Slobo, kako što ti mene, kako ti mene, čovjeka ne poviš, ti praviš se prijatelj preko mene, jeli. Ulazimo, pa gdje sam bili, u, kaže, nisam znao, pa nisam znao što nisam ga pitao. I dobro, što prijatelji veliki. Sad sam imao problema s njim šiptarom, on me spasio, nego da kažem. Ali ti si bio u diskoteci Paradizo, to je nešto što Evropa više nikad neće imati. Ne. Nijednu ekipu neće vidjeti na vratu. Ali ja sam stratelj. Ja sam bio stat, ja sam završio najveće vojne West Point u Ameriki, ja sam završio. Ja sam izišao fazon, pazi, pre nas, zato su nas doveli, jel te, bila je ekipa, frajeri ti ornekovci, blokiraju sve ulice, pazi, u sred Champs-Élysées, to je nestvarno, iracionalno.
blokiraju. Puste samo njihova dva, njihova četiri frajera sa džipom. Sa kalašnikovima. I izrešetaju sve ispred ulaza. Pazi, da bi posle, da me šla zoni, da ti napravim strah, pa ti posle izmam lovu. A lova je tu bila fabrika love. Jer tu dva ortaka, jedan bio trkač i onaj trkački as, a ovaj bio čuveni DJ David Geta, bio dolazio ovdje. Znamo ga, misli, to je čuveni DJ David Geta. Da, on je bio ortak tu. On mi dao mi sat Dolce & Gabbana, pa ja dao u mom klincu. I kaže jedan od tih što je radio tu, posle doći kad smo mi došli, kaže, Bog ti jebo, ja izašetam. Izašao ja i jednom su policajci izašao, ali on slučajno bio tu. Da je moguće da su neki cigani reketirali tu Malti nacionalnu kompaniju. Eto, to su dva brata. Meni je pričao čovjek iz ove, u stvari, iz ove kuće, jedna od najvećih, Rod Zbog se zove, on je turski ganac, Polerik, i on meni kaže, bata, niko njima ništa ne može, ni policija. Tako mi je rekao, možda se iskovito bati, kaže, braća Onici su multimilijarderi. Sve su potkupili. A ovaj njegova, taj Nordin i taj Imed, oni su investitori, oni su multimilijoneri. Ja sam imao druga koji je radio od jednih od tih njegovih desnih ruk. Radio je na ozoru obali i kaže, batene, on je imao barove, kafane, diskoteke, kafiće, restorane, ne daj Bože. I kaže, prema meni je bio mnogo dobar. E, i izašetaju, i ovaj padne, a Francus, na vratima, bilo njih pe. Kaže, Bog te tvoj, padnem ja, izašetam preko grudi i kaže, ajde, vidim krvar, i pogledam oko sebe da vidim, prema što umrem, kakva je situacija. Vidi moju fizionomičinu, mrtva, ladna, bruje neku lovu. Nestvarno, kaže, ko u nekom futurističkom filmu. Pazi, svi mrtvi. Još oni uletali, imate moga raža, oni uletali, oni koji su pobili, i oni klijenti što su dolazili, izlazili, bežali, sad ne znaju ko je ko, oni pucali. Kucat, kaže, ona bruje lovu, kao da se ništa ne događa, znaš, izolvano odstalo je sveta. Bruji, kaže, pari, kaže, vidi Bog, to je tvoj, ali ti vera. Pazi, i posle se raju sa tom ribom. A Batane, ti si živeo onako kao što se živi u filmovima koje su snimali Delon i Belmondo, s kojima si igrao na filmu, imaš i fotografiju. Zagrljen ti između Delona i Jean-Paul Belmonda. Jeste. Pa ja sam došao tu, sam igrao sa njima, to se zvao, kako bih prevao na francuskog, jedna od dve šanse. Igrao su oni ona žena, bivša Johna Deppa, Vanessa Paradis. Igrao Mišel na monitoru. I ja sam upoznao jednog od najpoznatijih direktora castinga, koji se zvao Bobby Paša, koji je bivši gangster i kad je izašao iz zatvora posle 20 godina, umre mu među majka, otac, svi bivši, imao nema nikoga. Od ti njegovi frajera svi mrtvi, nema nikoga. I on, dok su oni to pljačkali, otimali, oni su to, jel te, preko frajera ulagali i tako dalje. Da ti ne pričam jednog njihovog najvećeg nezavisnog producenta u Francuske. Znači, glavne pare od kriminala, to je radio i naš Steve Radiša Jovanović ili Živković, su odlazile na film. I Novica, kako mu je ime bilo. On je plaćao da Belmondo snima filmove i neki njegovi prijatelji da snimaju filmove, da igraju glavne uloge. Sa tom lovom se snimaju film i danas danje snimaju film. Znači, mafija je uvek finansirala filmove. Da, da. To je za pranje para najbolje. Otkako postoji, tako je. Pa Gerini, jedan od najvećih gangstera Evrope, to je bio, on je ga ubacio Delona. Zumeš, pazao. On je lansirao Delona. Hvala Bog. Tako je, Gerini, čuven, legenda. Šta je tebi rekao Delon? Šta ti je o jednoj generaciji momaka koji su bili u njegovom okruženju i koji su tragično izgubili život? I Miško Milošević u Hollywoodu i Stevica Marković u Parizu. Hoćeš da pričamo o Delonu? Da. O njemu. Vidiš, Delona ne vole. Čekaj, ti si krio da si Srbi? Ja sam krio... On je mislio da si Rus. Rus. Jer ja sam igrao Rusofilm. I ja sam... U stvari, nikad nije ni saznao ko se. Ne znam ni sad da li zna. Mada ja sam ja deo moje fotografije, kaže, ja sam čuo da imaš ti u policijsku kuću, kaže, imam, rekao, stavi moj, imam iz buka, ono. Stavi mi, rekao, evo ti ovdje, kaže, daj mi, gde imaš, evo tu, pa donesi, ja mu dam. Da stavi kod njega, pa nešto da snima, kod neki Rus, Bugarin, šta ti da zna da snimamo. On je prema meni bio mnogo dobar, nemo da kao, mnogo.
lubimo ruku, pričamo ovo ono. E sad, on je se malo način života, malo on je se svesno ili nesvesno izolovao od sveta. Ja znam kad dođe na boks, na Petra gleda boks, to svi zvižde, pljuju ga, gađaju ono. Delom, ovaj Belomodo kad dođe, a on, ona Hipokrita, znaš koji je Hipokrita, ti možeš, isti moj osmeh, ako ti kažeš da si dobio milion na nekom lotu, ili da kažeš da ti je umro, na primjer, deda. Razumeš vas? Tri puta o njemu govori, kaže, Jean-Paul, Jean-Paul, že te preznam bata, da te upoznam bata. On niš. Jean-Paul, o, o, o. I ovako mene. Znaš, ono. I onda tamo, i baš ono da se smivali, ima one mobilomine pokretne kuće da se preslačiš. Imaju ljudi jednu predstavu u njemu koja ne odgovara istini. Malo lažnu predstavu. Lično ga ne voli, mnogo loše izgleda sad. Sad sam gledao, skoro sam ga video. Pa ona, ova moja desna strana paralizovana. Jedva priča, ne može razumeš ni šta kaže. Ono malo sam 22 godine sad, Bog te to. On ima. David ti je nešto rekao o Stevici Markoviću i Miško Miloševiću? Ta se tema sve na vreme tamo ponavlja, pričaju, ima se dokumentarne serije, pominje se. A kad si ti došao u Pariz, bilo je dosta ljudi koji su i znali, koji su deo te priče i oni su tebi otkrili stvari koje niko nije znao. Vidiš, njemu sestru su gurnuli, posebno, gurnuli mu pod metro, sestru njegovu. Stevice Marković. Da bome. Brata, on je bio oficir ovdje. Kad je došao na aerodrom, frajer, nisam vidio što je avion, prema mu kaže, vraćaj se. I vratio se u Srbiju, tamo je Jugoslavija. Znao si legendarnog Milovana Radića, crvenog oblaka, čoveka koji je bio prijatelj i Stevice Markovića i Deona. Jeste. Jeste. Šta ti on priča? To je preživjeli. To je jedini preživjeli ovo neki Đoka Marković, oni su jedini preživjeli. Njih dvojica su pričali šta je policija tražila od njih i zato su oni preživjeli. Kogod je pričao ono šta je stvarno bilo, taj je mrtav. Tako, bili smo u pritvoru, ja mora bude malo pritvor, jel ti. Kaže meni Crveni, kaže veli, kaže meni Mark Antoni, ti ćeš da kažeš u jednom momentu tamo kada, da si igrao, ne znam, da li preferans ili bridž, ne znam ja šta je bilo, kaže u redu. I sudija Francuz na suđenju, kaže, i on kaže, a on divljak, ne zna četiri reči da kaže Francuz. Ja sam kaže, šta ste radili, igrali smo, dali preferansi bližnjemu sa sedljim. A ovaj kaže, dajte karte, vam špil karata. Kaže, hajde, pokaže. Ma nema pojma. On ne zna mi ta priča. Ali on ti je pričao da je jedan put slučajno naleteo kad su u krevetu u gaćama bili Deon i Stevica Marka. Jeste, tražio je Roman, to su... Čekaj, kako je to bilo? Pa bile su demonstracije, vidiš. Bile su demonstracije i... To su ove demonstracije studentske... Protiv De Gaulle. 68. godine i onda je Alan Deon angažovao Stevicu Markovića i te Jugoviće da tuku demonstracije. To su frajeri koji su snimali duge brodove. Koji su, oni su upoznali sajte tamo sa njima, ne, dođite pa ću vam nađem neke poslije, oni su dolazi, tada nije mogao se dođe ovako, dolazi su pod vagonima, dolazi, sad svi crni nas, i polako, došli su svi mnogo njih. E, i imali su sreću da su počele te demonstracije, pošto je Delon bio za De Gaulle, a demonstracije su bile protiv njega, znači morali se ga čuvaju, jel te, i sačuvali su u redu. I vodili ga tamo po Montmartre, pa se tukla, on to voli, pa uskočio, to mu bilo zanimljivo, malo balkanski sistem, sidro. I čuvali se od njega kući, s ove strane zida policajci, unutrašnja strana zida, kuća, oni. I kaže, sve naš taj treba da ga pita, ali ja u jednu sobu, u drugu sobu gotovim, i vidi njih. Ali kaže, sedeli su nam, da kada su radili, sedeli su, nešto pričaju, kako sam ušao. Ko? Alan Delon i Cevica Marković. Malo kaže, bilo mi neprijatno, ja zato ni vrate i ništa. Što mu je bilo neprijatno? Molim? Što mu je bilo neprijatno? Pa neprijatno nije očekivao tu sliku. Da oni, njih dvojica goli u krevetu, samo u gaćama. U gaćama. Eto, tako mi je pričao. I onda mi kaže, onda mi je pričao, kad je počelo, kaže, ja sam u onom vreme, mom bratu Roki u Beogradu ovdje, poslao beli Mercedes da taksira. Uzimali smo lovu Neviđu. I kaže meni Stevica Marković, kaže, čuješ obraće, ja ovdje malo, ja im snimam, kad su one naše njihove žurke malo žešće. Te orgije, te. Samome. I on ih ljuči snimao.
I ja kažem, nemoj budalo jedan, nemoj Bog ti ovo, sjećaš ako prideš, ubića svoj, nemoj bajlje, idemo. Čovjek nam daje ovu, vidiš kako ona s hlebom hrani. Kaže, čekaj još malo, dujem lupaj, pa bežim. Šta je bio plan? Da se ucenjuje Delon? Ne, ne Delon, kakav Delon? Da se ucenjuju žene, ministar, žene, predsjednika, Pompidova žene, tu. To je bilo, da se to uzme ogromno ovo i da se vrati u Beograd, Stevica je hteo da otvori servis za pranje kola. Moguće, moguće. Ali da, da, tada. E sad, ne znam samo kako su oni to otkrili. I on je, Boga mi, kad su ga uhvatili, ovi njegovi kozikanci, ovoga Marka Antonija su policajci, bili smo na njemu jako pažljivi. On je bio gangster, ali je bio ovaj, u pokretu otpora. On je bio, kao što je Lake Lučano pomogao iskrcavanje na Siciliji, on je pomogao da sa Korzike pređu na obalu i da krenu ka Parizu. Radio mnoge stvari on u okupiranom Parizu. I imali su, oni su njemu pogled, možda pogled, gdje ga su malo tolerisali, ali su zato mržnjavali oko njega. Oni su njega tako kaže mučili posle istrage, jer su mislili, sve su mislili, ili im je neko rekao da im nije dao sve, on je jedan dao sve on što imao. On je predao sve fotografije. Sve im je dao, sve je vratio. I sada, dilema je bila, nisu znali tačno da li im je sve vratio, ili su oni mislili da ima još, da ima još. Jer oni su smatrali, ima malo priče da smo mi malo mitomani. Ne mi možda kao narod. Njima nisu mnogo verovali. Natalija Delon je uvijek govorila da on nije on tvoje društvo, zašto, pa nije on, pa nije on, on ga je mogo bio zavoliti. Da li on, jedan rekao, kaže, Delon ne voli, on ima malo, imala pogled, malo filozofiju, gangstersku Delon malo. On je malo bio legi, malo bio ovo. On kaže, sve sam mogu dopustiti, samo da me, samo me, kaže, osamodi, izdome, zato što spavaju jednom, ona kaže, jednom se to desilo, samo jednom, kad je on, sa njegovom ženom, da bom, bila sam malo depresivna, Alan bio tamo u Španiji, to da sam se svađali, nije nam išlo, ono, i jesam kad to sam pogrešila, cijelo život nisam treba dobro. A Stevica Marković je spavao i sa Deonom i sa njegovom ženom Natali. Miško Milošević je bio prvi momak od Natali, pa je ustupio Deonu. O čemu se tu radi? To su bili trougovi. To ti je filmski milje, to ti je filmska sredina. To je, ja mislim, vidiš, ja da sam hteo, ja lično, da pričam o meni, tri minut, ja da sam hteo da vršim neke koncesije, da radim neke stvari što ja lično normalno ne bi radio, da sam hteo da ostanem, uradio bi možda kao Van Damme. Snimio bi neke filmove uz neku lovu i bio upropašćen za sva vremena. Ja sam malo i ovo i ono, ali sam malo i sportski tip. Zato nisam teo, to sam kad se tamo pogledano gledalo, ipak sam teo da vidim nešto. I ne želim. Razumeš? Ali evo, pričalo se da su naši žestoki momci radili za državnu bezbednost, da su ubijali ustaše, četnike. Jedan tvoj drug je trebao da ubije nekog tvrtka koji je imao kafanu u Parizu, a na kraju su Alžirci ubili njega. Jeste. Jeste. Čemu se radi? Ja sam imao prijatelja koga sam puno volio, puno cijenio. Imao integritet, bio dobar tip, opasan tip, ali kulturan dobar, pažljiv. I on je meni, nikad o meni nije rekao ono direktno, da mi kaže, ali mi je rekao, Batane, naš ja ovo, ono dobro. I onda sam vidio neke ljude koji su imali, na primjer, šta ja znam, ona atelija, ona šnajderska, gdje su radi za Jevreje, da su tamo onda delove, pa im daju ona parča, i uzimali lovu, ne daj Bože. I vidio sam da su neki od tih bili tih gazde tih atelija, a u stvari su radili, u stvari policajci koji su došli u Francusku, kome je naša zemlja dala lovu, da otvori to, jer to je moglo da se mogu imati 350 radnih, mnogo, to je bilo tada popularno, dok nisu došli Turci. To je bio Udbin kapital izbačen u Francusku. E sad, on je trebao, tu su mu to rekli naši, jer to kod tog tvrtka zvala se kafana Renaissance. Dolezi te ustaše, ti njihovi iz Nemačke i šta ja znam ono, i sad trebao onda se smakne. A ti ponudio da ideš s njim, da ubijete zajedno? Ja vozio. Ja sam bio za volanom, jel, imao sam neku simku, ne daj Božu.
I mi znači, isto čekamo da, stačno, ali smo pratili, pa tačno znali kad dolazi, koliko zatvara je ono, koga prati, koga ono. I mi pođemo za njim, i znači smo dali smo da stanove. Sad nisam ono, i mi za njim, Bog te zvoj, ja uzmu onu tu. I tamo ima jedan park, Place de Fête se zove, trg veselja, kao preveo, slobodno. Paris 19, arrondissement. Dođemo tamo, već bilo možda dva sata noću, dok smo stigli jedan sat. I policija, jedna kola, druga kola, i sad ima onaj park veliki, pa ima onaj ograda šao gozdora. I ja istižem iz kola, njegov utok i moju, bacim ispod onoga. Sad mislim od toga, nema išta večeras, nema veze, vraćamo se. Sada mi kola nastavimo. Sutra dan dođem, ja duzim utoke, oni pejzažisti, oni komunalni, šta znam, od lišća dva metra je od. I mi roni po onom lišću, roni i nađem oba da pitamo, nađem oba da pištolju. A zašto su ga ubili? Šta ja znam, jedan tamo u Crnogorac, neki što imao neki restoran, labu neki, on imao neke probleme oko kockanja karti. I valjda udari to jednog tih kockara. I tu bila blizu jedna arapska kafana. Ona je ode, a to na prvom spratu, ona je ode u kafanu, ovaj je među vremenu ode da malo prikunja, jel te, ovaj. A oni koji su s kim su igrali, oni ostanu tu za stolom. I kad je i ovaj kako izaš u stepenicu, poleti, i ovaj mu kaže, moj prijatelj, nemoj bre, pusti to, dom, svoju trojicu, a ovaj koji je udario, on čovjek spavao tamo, znači nema ništa. Govori se da je naša tragedija počela na počnicima evropskih prestonica, nekad su naši ljudi bili kraljevi Pariza, Frankfurta, Štokholma, i kad smo izgubili od Albanaca u mafiji, onda je počela tragedija ili ratovi 90-ih i Srbija je svedena na ovoliko kolika je. Vidiš, na primjer, sve te veze koje su bile pre, Albanci, Hrvati, ja znam, Srbi, Bosanci, ništa se među njima nije. Ovdje se vodili ratove, ali tamo između njih niko ne priča o tome, ne komentariše se. I ostaje isto ono što su bili. Ja i sad imam prijatelja, na primjer, ali sa njima nikada nisam pričao o policiji. Jer ja jednom sam jednim Hrvatom počeo, iako je on bio sa mnom dobar. Tako da se ta tema izbjegava, ratovi vamo tamo, Srbija, Hrvatska, Kosovo, i oni dalje rade zajedno, šljakaju zajedno, lome tamo zajedno, upadaju stanove zajedno. Znači, tamo se nije promenilo od onih tamo malo koji su duže. A ti si poznavao i Jugoslava Petrušića, Dominika, koji će ovdje biti optužen za atentat na Slobodana Miloševića, koji će biti u zatvoru i na kraju će uspjeti da dokaže svoju nevinost. Ti si ga upoznao u vrlo lepom svetlu, kad je bio na vrhuncu karijere, kad je imao 4-5 kuća, kad je vodio ratove po svetu. Kakav utisak je na tebe ostavio Jugoslav? Jugoslav Petrušić, njega tamo zovu bokser. I posle sam se raspitao, on je boksao ovdje na novom kolektivu, na novom vrhu. On je mnogo dobar čovjek. On je komotikan čovjek, zabavan tip, malo na svoju ruku, ali je mnogo dobar. Kome je god mogao da da vizu, da malo isforira za vizu, vodio ga u Francuskom zadu, da vodio te njegove neke frajere iz Kraljeva, jer mu je neka riba u to vreme iz Kraljeva, neka nastavnica neka, da vodio. Kome je mogao da pomogne, pomogao. I imao je kući, jeste. Ima veliki ugled u policijskim krugovima, mislim, tajne službe francuske. Ti si upoznao i tog Patrika koji je bio njegov? Ja sam tog Patrika glavnog, imam njegov drugi danas dan. Upoznao sam, doveo mi je celu garnituru na fakultu je tamo. I ja sad, da ne bi bilo onda se od one pročuje, jel te, da sam ja, mislim, tajna služba, i ja zvonim jednog mog prijatelja, dođe i rekao vama da bi došlo, da nisam ja, nemam nikakve veze, jel te. I on dođe, i mi tomo onoj kantini, onoj studijenskoj, nikotina, u šankoli ima, kao bife. Sve što ima od tog zadužnog za Balkan, on je doveo. I ja mu kažem, on kaže, patene, ja sam im rekao da smo bili u ratu.
Rekao, čekaj, kaži mi nešto, neki detalj, ono, on mi čuo nešto u Skoplju, tamo dizali avioni, gledam ja, helikoptere, ne znam šta je radio u Albaniji, u Tirani. Ma kaže, pričaj šta hoćeš, rekao, čekaj, bre, kaži mi neki detalj, ma kaže, baš te bigam, pričaj šta hoćeš. Da si s njim ratovao u razli. Da sam ratovao sad, ali kaže, pričaj šta hoćeš, rekao, čekaj, šta si ti bilo, ne bude ono kota diktora, znaš. Ma ja, kaže, pričaj šta hoćeš, ma šta, ništa. I on može pričati, ja kažem jednome, kažem, pa kako neko on kada zoveš na telefon, mi se naš pričali, smeju se. Kako on kada zoveš na sekretarici, kaže ovako, pazite, vi ste prisluškivani, i on kaže, prisluškivani ovde, ovo je tajna policija, francuske policije. Ovako kaže. To je telefon od Jugoslavije. To me sekretarici kaže. Tako je. A ja mu kažem, što to tako kažeš? Što on ne kaže, kaže. Priča o mangašima, ovim teroristima, Arapima. Kaže oni, ovaj, kaže, gože, bokser, kaže, mi imamo, vi šta, mi imamo kalašnjikove, pa puško mitraljeze, pa ne znam, ove, pištre, ove, ove, ma kaže, nemoj treba pričati, ja sam bre, proradio za ovu tajnu službu ovdje policijsku. Oni, ha, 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 ha. Ma nemoj te, bre, ma kaže, bre, ti lud, ovdje, ovdje ti pokažemo, nemoj te, kaže, ja radim, bre, stvarno, oni se smeju, koja bude ovaj, nekada radi, da ako radi. Fa. Kaže, ti znam, i sad oni ga dobili tamo, a to su ona naselja, ona samo oni, da su iz grade, one ružne, one dugačke, bez balkona, bez ničega. A oni tamo u tim podrumima izbili zidove. I pucaj, ništa. Ujebo to, onko, u svakam čas jebo to. Ono je tamo, policija, svi uđe u čovku. Ne može ljudi da veruju da je on, pa niko ne bi rekao da je, ali sad razmišljaj da je to loš, da ti nekom kažeš da si u vojnoj, da si tajnoj policiji, ko bi ti povjerovao? On kad kaže da je tajna služba, nikom nije verovao. A on je bio za specijalne zadatke. Jeste. Putovao je svuda po svetu, po Africi, u Kanadu, ko zna. Pazi ovako, Milano. Francuska kao država treba bi, na primjer, nekoj smeta tamo, neki političar, neki ministar, neki to ja znam. I sad, da se ona ne bi kompromitovala, jel te? On ima i svoje frajere i on je bio jedan od glavnih, kažem već u Kongu, tog i tog, stanuje tu i tu, to je se tako i tako, izgleda tako i tako, te adresa, na primjer, Kinshasa. Eto ti, on je bio tamo, uradi i vrati se. Venezuela, imaš toga i toga, imaš Nikaragvi, toga i toga. On je ličnost kao sa filma. On je opasan. On je opasan tip. On je mnogo dobar čovjek, ali on je opasne stvari radio na zapadu. Kad ti čuješ nešto za njega, oni samo kažu Dominik i sve jasno. Jasno. Šta kažu oni? Mnogo, on je tamo popravan. On je meni želio sam neke naše, on. I kaže njima što se radio. Na njih se nešto, ima nekoliko njih koji imaju on, a ne da kaže ništa. On, na primjer, 7 dana u stopce dolazi da vas vidi, priča, priča, i nestane, nema ga 10 godina. Nema ga nigde, nestane čovjek potpuno. I ti pitaš gde je on i samo kažu Dominik, nema, šta kažu? Šta kažu? Niti više možda ga biš na telefon, šta kažu? Nikoga više ne vidio, ništa ne kažu, samo nestane i gotovo. Ništa. Hvala ti, ko hoće da sluša ovakve priče, nešto što nigde na svetu nema, neka pročita tvoj roman Archibald. Ovde je ono što nisi smeo da napišeš u svojoj autobiografiji. Hvala ti, Batane. Kad budeš dolazio sljedeći put iz Pariza, dođi ovde da budeš gost. Hvala i vam, Milomire. Hvala puno.